Привет, спасибо, люди, я с нами и добро дошли в мой новый видео, и люди, да, наши братья Роблокс. Ну, и сам мой брат Верку, я ви се людима. Если на нему пишу Милош, а нема ни везе, идемо да пređемо ovog тайкуна у Роблоксу. О, nije тайкун, ovo ti je, šta je ovo? Šta je ovo, Верку? Isto ti je to, паркур. Знаете, ako ga не чуете, nema везе. Aj, jebem ti bure. Inače, ovo je nam ovo dvojice prvi put da igramo ovu mapu. Gdje ti? Prešao ti? Da, ti prešao je, da, priče glasnije, brad. Ne čuješ se. Znači, ljudi, ako ovaj klip pređe 7 lajkova, nastavit ću da snimam Roblox. Možda snimaju neki tajkun. Paka. Znači, nisu. Ajde, pređi. O, lagano. Gdje si ti? Dobro. Pređu. Znači, pišite u komentari koji ćemo sljedeću Roblox igru da igramo. Da li hoćete da bude, na primjer, drvo seče. Znači, taj cool, super heroj, super slikovac. Jesi ti prešao? A, dobro. Čekaj. On je toliko živcira ovo bodlje. Šta je to? Kači! Fuck up! Čekaj, još malo pripušta. E, sad ću bolje vidjeti. Bar nisam. Gdje si Vinko? Ne trufa ti? Ja ne znam ni da sam pušao, ni da li nisam. Ja se ovdje vrtim nešto. Tako, pa pa. Paći. Joj, mogo sam da pređi, mogo sam. Tako ljudi, nisam baš dugo snimao ništa. Nisam dugo snimao ni ništa, 3 mjeseca mislim da je prošlo. Ali dobro, nisam nek, pre, nisam snimao po 10 mjeseci. Mislim, jesam, ali... O kako, brate, šta me ti? Brat. Znači, ja sam, ja, onakav parkuru, nisam ni dobar, nisam ni loš. Aj, prejelimo. Priča glasnije. Aj, vozi, vozi, vozi. A kako, brati? Opet na zadnjem, brati, umrem. Aj. Umrem. Lago, dobro. Bus, bus, bus! Jebim ti! Dobro. Daj. Pokrati. Ne bi rekao si ti glup, nego ja, daj. Uzao, uz! Ovo me već nije opisao. Ovo me nije pitno, nije prijero, tužit ću vas, vučit ću. Lako. Ovo znači. Brzo. Lako. Kakav bre Fortnite, ali ti imam Fortnite. Ne važno, ne, a ti imaš, ja ne. Ajmo, ljudi, subscribe, svi bacite u moj kanal. Znači, ako ućete još Robloxa, rekao sam 7 lajkova i nastavljam da snimam Robloxa. Čekaj, moram da čekaj to. Dobro, ljudi, uspio sam da prijeđem nekim čudom. Pa ja sad ne upadam lavu. Uspio sam malo prije da prijeđem i upao sam lavu. Gdje si ti, Veljko? Iza. Lav ti je priča, niko te ne čuje.
Može, e, tako je već dobro. Mislim da ovaj čas... Evo ovdje. Ljudi, ajde ti uključaj. Brzimo. Hoće da imam ključ za uspomenu. Ovo je već lagano. Aj ti prvi da smo sudara. Ja. Idemo, idemo, brr, kad si kis. Aj, special guest. Evo, vidim, ja dole, vidiš. E, pao sam. Dođite sam i ja. Padni više sam ja, kačem. Jeste. Vidi, kačem, kačem, kačem. Ovdje. Ovdje je bolje. Ruci mi za ovo. Ljudi, vidimo se kada Veljko prijeđe. Evo me, ljudi, ide, ti sam level. Znate što mi se desi? Ja nisam uzimao checkpointe, umrem i vratim me skroz na četvrti level. A taj četvrti level vam je ono što nikako nisam mogao da prijeđe. I trebalo je nekih 20 minuta da dođem do ovog devetog. Veljko je trebao to deseti. Čekam, gdje treba da uđem? Jel, kroz ovaj ustanak? Gdje si ti, Veljko? Veljko, gdje si? Gdje si ti? Što moćan, gdje si ti, brate? Evo mi iza tebe. Moram gledati koliko je moćan level. Stižem... Joj. Da, kao što vidite, mi on je na drogira. Ne. Ljudi, pišite u komentare šta ćete sledeće. Parkour, tajkun, ne. Da čistimo sneg, da sečemo ona propala drva, drvoseče, to jest ili nešto, ili nešto deset. Može si. Evo ga, uspeo. Kako mu je djelom zaostavio i krenuo sam sporo da trči. Evo ga. Gdje si ti? Gdje si? Šta? Pustio iz nagledu. Idemo 12 level. Ja ću trošno sad zaustaviti snimanje sve do 20. levela, može, može. Ja vas ljudi, ipak nećemo na 20. u stage da ostaje već na 14. Pošto mu skrenuo. Mislim da je 20. zadnji stage. Pošto vidim da je Liames KG, drugo brate, ono, buraz, ne izlazi sa 19. Znači, sigurno to zadnji. Ovdje ćemo se zadržati u blok. Nemamo što da, hajde. Hajde. Prišu ja, skače me. I nastavljamo. Fokusiram. Fokus, prijatelj. Hajde. Eee, što se ja skočio? Evo, ljudi, svi su do gore. Šta je ovo? Zmaj!
Вот то, брат, еще дорого драчен. Пати чекпоинт, добра. Десь ти. Є два, є два. Фокусирам, фокусирам, фокус не вруба. Ай, чакай, куди стібри? Привіт, а не, і май 20. Де си? А ти далі падаш до. Тут. Збрати ту і спрати. Ти покушав да упати в чекпоінт. Я і спрую чекпоінт, брат, тобі ухват. Ай. Ай, от. Ну, зайду сипав. Добре, я прийшов. Ось ти прийшов. Так і не було. Ну, пусть вора одна пуста кинула. Получался. Зачем? Как мне? Кинула! Ой, вечно что лагали. Ты на заднем бубру, ладно. А как у доброго драчину, брат? Ай, чек. Ой, двое заняло, скачи. Мам, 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 подумай, я кушаю. Бывали, было разные глазки, я бег. Мам, я кушаю. Ні, він давай лист пан КГ. Довго, брате, не прийшов вайба десь. Или нашу приписку, или його крали на мапі. Я вас пишу. Шта има још? Јој, Боже. Не, ой, дай, кричит ему и то, моя фигня. Yes. Мог выйти, не это он снова уже. Папа. Я се брате, що не здали води, брзо я търчи, па пиз мая, брат. Уж добре, драги, мая.
Tako, stanite ljudi. I ljudi, dobro je, pošli smo, idemo. Žurka, ljudi moji. Znači, ovo nije realno, uzimam ovo, uzimam pad, uzimam džip. Ajmo, žurka, what the fuck, jebote. Dini, čineš, ovo skače jako, vidi ovo. Bini! Dobro. A realno, ja sam umra. Dobro ljudi, to je sve za današnju epizodu, ja se nadam da ste vi uživali, jer ja jesam, a mi se vidimo u nekoj od narednih, ćao! Ćao!